U velikoj sali kulturnog centra Mija Aleksić održana je konferencija pod nazivom Preduzetništvo bez granica, žene koje menjaju svet. Konferencija je organizovana pod pokroviteljstvom Udruženja žena preduzetnica Šumadije i Zapadne Srbije uz podršku opštine Gornji Milanovac i Privredne komore Srbije. Ovom događaju prisustvovao je i predsednik opštine Gornji Milanovac Dejan Kovačević, koji je istakao da će opština Gornji Milanovac i u narednom periodu nastaviti da pruža podršku ovom udruženju. Opština Gornji Milanovac, kao što i znate, jeste negde fokusirana na privredu. Mi smo pre 4 godine u našem predizbornom programu i rekli da nam je fokus na privredni razvoj i na privredu. Sinoć smo imali jedan lep događaj u Muzeju Rudničko-Takovskog kraja i proslavljanje 13. njihovog rođendana, gde smo baš gledali izložbu kakvi su to početci preduzetništva bili u Gornjem Milanovcu. Tako da ovo je jedan put koji mi želimo da nastavimo, ono što je trasirano već preko vek i po od kad postoji Gornji Milanovac, ono što je već trasirano, mi hoćemo da nastavimo. Tu smo da pružimo svu podršku. Vi znate koliko ulažemo i kroz agrarni budžet, gde su naravno naše dame koji su nosioci poljoprivrednih gazdinstva uvek u prednosti za dobijanje sredstava. Isto to radimo i preko turizma. Naravno, vidjet ćemo i sa samim udruženjem šta je to i koji oni put vide i kako dalje možemo da im pomognemo. A svakako sa Privrednom komorom smo već dogovorili potpisivanje jednog ugovora gde ćemo odvojiti samo jedan šalter u okviru jedinstvenog upravnog mesta u Gornjem Milanovcu za sve informacije za privrednike. Kako da od ideje dođu do realizacije, šta je to što država može da im učini, šta je to što opština može da im učini, šta mogu dobiti preko Privredne komore, koji su to podsticaji, kako da registruju preduzeće itd. Znači sve informacije će imati negde, ja se nadam, od polovine maja meseca na jednom od šaltera u našem jedinstvenom upravnom mestu, i to je jedan korak ka, da kažem, približavanju preduzetništva samog i lokalne samouprave. Velike kompanije, njima ne treba toliko pomoći sa nivoa lokalne samouprave, ali svakako onaj ko želi prvi korak da učini ka preduzetništvu, sigurno mu je potrebna dodatna pomoć i mi ćemo i u budućnosti raditi na tome. Ispred Privredne komore Srbije obratila se Branislava Simenić, direktor sektora preduzetništva. Ja bih želela na početku da istaknem da nikada nije bila veća i snažnija podrška ženskom preduzetništvu, kako od strane Vlade Republike Srbije, tako i od strane Privredne komore Srbije. U prilog tome govori i činjenica da danas u Srbiji posluje 1/3 preduzeća i preduzetničkih radnji koje su vlasništvo žena. To je zaista izuzetan rezultat. Mi smo u skladu sa evropskim prosekom i na to smo zaista mnogo ponosni, i to je pre svega zajednički rezultat kako Vlade, tako i Privredne komore Srbije, ali pre svega naših preduzetnica koje su prepoznale cilj države da ekonomski osnaži naše žene. Pre svega žensko preduzetništvo predstavlja snažan resurs novog zapošljavanja i zaista smo svi usmerjeni ka ekonomskom osnaživanju žena. Pre nekih 5 godina u Privrednoj komori Srbije formirana je sekcija za žensko preduzetništvo. U okviru te sekcije danas imamo preko 5000, da kažemo, preduzetnica, ali apsolutno sve su one dobrodošle, sve su faktički naše članice. Ono što mi radimo za njih, to je čitav niz besplatnih aktivnosti koje predstavljaju pre svega snažnu podršku njihovom poslovanju. Mi organizujemo za njih B2B sastanke, pružamo pomoć da izađu na strana tržišta, da izađu na sajmove, dajemo informacije o C znaku, zatim organizujemo čitav niz besplatnih edukacija, ali takođe i pomažemo im i podstičemo ih da budu inovativne i da digitalizuju svoje poslovne procese, jer samo na taj način ženski biznisi mogu da budu održivi i konkurentni na duži rok. O programu konferencije govorila je Ivana Joksić, predsednica Udruženja žena preduzetnica Šumadije i Zapadne Srbije. Današnja konferencija je inače prva konferencija Udruženja žena preduzetnica Šumadije i Zapadne Srbije. Ono što ćemo razgovarati jesu teme koje se tiču preduzetništva prvenstveno, a i ženskog preduzetništva u cilju poboljšanja, osnaživanja i umrežavanja žena. Prvi panel će biti vezan za sinergiju države i preduzetništva, drugi panel je razbijanje staklenog plafona, a treći panel se tiče investicija u preduzetništvu.
Sledeća aktivnost Udruženja žena preduzetnica Šumadije i Zapadne Srbije je poseta sajmu ženskog preduzetništva u Beču, koji će se održati 26. aprila. Na sajmu će 50 žena predstaviti svoje proizvode i usluge, a glavni cilj je razvijanje saradnje sa Privrednom komorom Beča.